Kako pravite pesme? Pa, recimo. Kako pravite? Šta, je treba našu posljedno se desi ili... Pa, ima različitih pristupa. Najbolje je kada postoji kvalitetan tekst, pa se njemu predoda kompozicija, što je najteže zapravo. A koji u bendu zaslužen za tekst ti? Pa, uglavnom ja i gitarista radimo, trenutno smo glavni za to autorstvo, ali se priključuju i ostali članovi benda. Svako doda pomalo. Svako doda pomalo svoje neke ideje, da, i onda to bude jednostavno neka naša energija koja se čuje i osjeti jednostavno kroz pesme, što je neka poenta, mislim, da ostavimo neki svoj pečat. Tako da, pesme nastaju spontano, različiti su pristupi, ja iskreno volim sa gitarom sam da se izolujem, da sednem onako, da se fokusiram i onda nešto novo se desi, nešto novo izađe. Odputuješ u svoj neke tripe? Odputujem u neki svoj univerzum, a da ih na klaviru je isto interesantno komponovati, to moram da priznam, zato što on ima neku posebnu atmosferu, jednostavno zrači nekom posebnom energijom, a drugačije su pesme, to je interesantno, one koje nastaju na gitari i na klaviru. Ne znam, jesu na klaviru mekše? Mislim, mekše kao tekst i to. Pa da, mislim, klavir malo da tu neku nostalgiju, taj neki, neko je za balade više. Ovo ipak može on. A gitara ipak izađe neki riff, pa se onda na osnovu njega gradi ostatak kompozicije. A na klaviru izađe neki lep spoj akorda i neka lepa melodija koja se odsvira i onda se... Uvijek postoji neka okosnica, odnosno postoji srž oko čega se pravi pesma. Znači, ne može da postoji pesma bez ideje. Prosto mora neka ideja u srži da postoji da bi se na osnovu te ideje nešto pravilo. Sad praviti pesmu iz vedra neba mislim da nema poente, mislim da nijedna kvalitetna pesma nije nastala čisto tako odjedno. Nego prosto, pa onda značenje teksta jednostavno mora da prati muziku, muzika mora da prati značenje teksta i to sve jednostavno mora da se sklopi, da funkcioniš. I naravno taj catchy viral moment koji je u današnje vreme znamo koliko bitan. Bitno je. Videli smo šta je bilo sad sa Constructom Incorpore Sano. Moram da... Cijela Evropa. Moram da stvarno plavo, evo, moram. Biti zdrava. Vidamo ovako, sneče bubica, okej. Okay. Tako da, respekt za Constructu, stvarno svaka čast. I baš sam to htio da spomenem, pesma je veoma kompleksna i performans je kompleksan. Nije na prvu loptu odmah prijemčiv za sve ljude. Pogotovo ljudi kad čuju tako neke određene reči slezina, jetra, ko šta priča ova žena. Čemu ova priča, da. Čemu ova priča, međutim, potrebno je vreme da se sklope kockice, da se ta jednostavno značenje te pesme ukapira. A biti zdrava je taj viral moment koji služi da bi jednostavno privukao pažnju šire mase, da onda ona uđe u značenje i da dobije želju da jednostavno da se udubi u tematiku i znamo dokle to vodi, evo videli smo. Ispriče se.